I pozdrav svima ljudi, ja sam Super Serbia Games i danas kao što mislim vi ne vidite i danas igramo Clash Royale epizoda 3. I ne znam zašto, ali svaki put kad krenem da snimam, svaki program za snimanje prekine mi snimanje. Ne znam zašto, pišite mi u komentarima zašto. Samo da vam pokažem da sam prešao na Arenu 4. Na drugom akauntu zone, a u ovom željatskom akauntu dobio sam Magical Chest i sad čekam 2 dana ću čekati da bi dobio neku Legendary kartu. I evo vidite, kao što vidite, Arena 4 sam, prošlu partiju sam pobedio i idemo do drugog akaunta na najbolje što možemo. Bitno da meni još snima. Ajde, poželo. Izvinjam se. Malo je to ostalo. Idemo. Ovo. Ajde. Aha. Da. Idemo tako. Confirm. Zaboravio sam da ne treba je. Tako. Izvinite zbog crtanog u pozadini. Evo ga Magical Chest i stavit ću ga da se otvara, ali ću prvo da sačekam 2 dana. Ne, prvo ću ga stavim da se otvara, pa ću onda poslije kad treba se otvori da ga ostavim 2 dana da bi dobio neku Legendary kartu ako uspijem. Evo ga, Zone Arena 4, moj drugi account. Bravo. I ljudi, to je samo bilo ovo obaveštenje. I tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav, lajkujte me, šerujte me i subscribeujte ako već niste. Pozdrav!